pozdravljam ga, jutros smo se čuli. Rijalda zaprepastila sve priznanjem da je u kontaktu sa bivšim suprugom, pa odbrusila tviterašima, ako dečko ima novčanik, to mu je plus. Šok za šokom. Darko Tanasijević osvrnuo se na komentare korisnika društvene mreže Twitter i pročitao ih večerašnjim gostima, da mi je Kenanovo strpljenje, dok saznaje kako je Rijaldu mogao imati svako sa dubokim džepom u Sarajevu, glasio je prvi komentar. Meni je to smešno, svašta sam čula, od nekih sponzora, mislila sam da me ništa neće zanimati kad izađem, ali su to oni provlačili, kada me je moj bivši muž pljuvao na svom Facebooku, kao što sam ja njega, tako smo se razvodili. Pozdravljam ga, jutros smo se čuli, da dolazim pripremljena ovde. Ja ne bih bila u dugovima da sam tražila te sa dubokim džepom, ako ima novčanik, to je plus. Ja sam znala da dođem u Sarajevo i da mu se javim, bivšim suprugom, i danas sam se samo informisala, otkrila je Rijalda. Podrška za jedini normalan par. Rijaldi i Kenanu želim da on nastavi da ćuti, kako bi ona nastavila da priča, usledio je tweet. Kenana bi svaka devojka poželela za dečka, glasio je naredni tweet. Koliko si iskrena u odnosu sa Kenanom? Kakav je provod u Crnoj Gori bez Kenana, kad svi tvoji snimci misteriozno nestaju? Usledilo je pitanje. Bila sam poslovno, super nam je bilo, odgovorila je ona. Neko da javi Rijaldi da je veća sramota, što kupuje preglede na YouTubeu, nego seh u realitiju, nastavio je Darko da čita tweetove. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.